pozdrav svima ljudi, ovdje Bakini dijamanti i danas igramo slenderinu i slendera. Evo, stavit ću nam normalno. Sada sam dobro. Se... Ja se mnogo plašim. I nije da prvi put igram, ali to su sa mnom Ivan i Anastasija. Bili su u puno klipa. Nije baš puno. Ali, valjda će onda da uspe. Čuti. Ako želite da pojačam, slobodno pišite. Bojim se, ne mogu, bojim se, bojim se. Dobro. Sam da je već pauk tu. Mapa. Se čekaj, jesi sećaš kad smo jednom igrali? Sećam se. Sada ljudi, ja se bojim mnogo paukova. I ne bih želao da ga vidim. Dobro. Pustite me napolje, molim vas! Ajoj! Aj, slender je došao! Jao! Svi su me napali, ubili me, jao! No. Iz početka. Ujoj, naš koliko je to zdravljeno, svi su me napali, joj. Ne znam šta ću da rad. Ajde više. Pusti mi iz početka. Dok je osaznam, evo ga. Neću da stavljam pauzu. Joj, reklame. Pa stavit ću pauzu dok je isključite reklame. Evo nas, nastavljamo. Isključio sam reklame, ne bi na hard. Što je preteško. Igrao sam jednom na hard, pauk mi se stvorio ispred lica. Vrisnuo sam. Ne, pa ne bih. Da se istresiram. Krećemo iz početka, ljudi. Ajde. Ustaj se. Idemo. Sada razvalimo vrata. Što pogledam? Uplaši me bre slenderina. Odi više. Bojim se. Ja ću posle ovoga dobiti srču. Dobre, nije čuš pauka. Pauk! Zatvorite vrat, jer mogu da zatvorim. Ljubi Boži. Ja ne smem. Znači, ovdje se nalazi pauk. Ono je tamo soba demo. Ja se bojim. Mnogo. Gdje je pauk? Izgleda da je otišao. Aaaa! Došao je po mene! Pauk može da otvara vrata. To je neki čudan. Trči! Neću pauk da me. Ajoj, još jedan iz slenderina! Još jedan pauk, joj!
Kada nađem nešto zanimljivije, javit ću vam. Pa sve do tada. Kao što vidite, ljudi, Slenderina i Slender su me ubili. Ništa nije zanimljivo. Ne mogu da nađem mač, kažem na snimku. Pa ćemo se vidjeti u sljedećoj epizodi. Ćao!